Kad je rad na LinkedInu u pitanju, ovo su male dileme. Recimo, ako je kompanija u Srbiji, ja pružam podršku toj kompaniji kao Grappolo i pokušavam da pozovem svoje konekcije da se da zaprate stranicu Grappolo grupa. Ja imam ja mislim oko 20.000 pratioca, od kojih su mnogi vrlo uticajne ličnosti, ali svetski ono, lobisti, tipa James Alistair Gunn, čuveni lik, političar, lobista, imaju neke konekcije sa Srbijom, pa će mu možda biti zanimljivo da zaprati Grappolo ili Regnum, ali pitanje je da li mi imamo neke koristi od toga što će onda prati, i prosto je meni, ja ću ove sve likove da pozovem trenutno, jer bolje i neko da od njih prihvati, ali prosto dok ja nađem nekoga ko će da, koji iz Srbije, ovo kod mene može da potraje. Zato je dobro, evo, James Jonathan Davis, on je principal program manager u Microsoftu, njega sam pozvao ranije. Tu ima nekih, mislim da je Cyril Hot prihvatio. On je poznat. Tako da su sve to influenceri. Iz celog sveta. Od kojih nisu baš svi. Ja ovog, čak sam i ovoga direktora HR menadžera iz Imelka sam pozvao. Znači, mogu da ih zovem, ali treba da se fokusiramo na ljude u Srbiji. I to će biti lakše nekome koji ima pretežno srpske pratioce. Eto, da vidimo. I sad treba nešto da postavimo. Da bi malo učinili celu stvar dinamičniju. I ja ću jedan video da okačim. Jedan video koji je vezan za Regnum. Ovde će... To je samo opis video title. Caption da se izabere. Nije, ne može taj format. Ok. Kasnije ću se vratiti i dodavati šta bude trebalo, ali bitno je da publishujemo taj video, što može i potrebe par minuta. I tako, znači, bitno je da steknemo više followersa trenutno kad je u pitanju strategije na LinkedInu, jer ovo je zaista skromno. I tako. Bitno je da znamo da dobijemo, ja dobijem recimo 100 kredita, verovatno i drugi dobijaju, ponekad da dobiješ i više ili manje, ali trenutno sam istrošio 12 od 100 mesečno. Znači svakog meseca se to obnavlja, ako nisi iskoristio, ide se iz početka, znači opet dobiješ 100 komada. Tako da ja ću da radim na tome, ali je bitno da nađemo ljude koji mogu biti interesantniji i koji će najverovatnije prihvatiti ovu konekciju, da ne bi bio rad uzaludan. I smaranje, spamovanje ljudi tim zahtevima može samo da izazove kontraefekat. Tako da ja sam zato oprezan, jer imam, trenutno mi je
LinkedIn sugerisao mnogo stranaca. Evo, i njega ću da pozovem. I ovog ću da pozovem. Ali, vidjet ćemo kakve će to efekte da ima kasnije.